Zlostavljanje srednjoškolaca u Vranju izazvalo je burne reakcije javnosti. Jedan punoletni učenik iz okoline Bujanovca tereti se da je izvršio krivično delo zlostavljanje i mučenje, dok se drugi maloletni učenik tereti za nasilničko ponašanje. Sve se odigralo u učionici kada je prvo maloletnik udarao pesnicom drugog maloletnog učenika i primoravao ga da udara glavom o školsku klupu, dok je drugom učeniku stavio kanap oko vrata, stegao ga kanapom kako bi ga onesposobio, dok ga je drugi punoletni učenik udarao u predelu glave. Nasilnici su nakon toga prisilili maloletne učenike da se skinu nagi i da se šetaju učionicom dok su siledžije sve to snimale telefonima. Ovaj slučaj je prijavljen policiji i Centru za socijalni rad. Ekipa Kurira je pitala građane šta misle o vršnjačkom nasilju. Nažalost, školi su vezane ruke zbog zakona koji je donet pre 10-15 godina. To bi trebalo da se dobro porazmisli da li tu treba nešto da se menja. Očigledno da treba, pošto vršnjačko nasilje je sve veće i jače. To je jedno zlo koje je prisutno i društvo nema adekvatnu reakciju na to. Za to nasilje treba pre svega roditelji da odgovaraju. Ja sam lično nekoliko puta spriječila takvo nasilje. Djeca se tukla, ja sam videla, ja kažem šta to radite i zaista se zaustavi, bude i sramota. I tako, mislim da smo svi odgovorni. Moraju da reaguju svi i da menjamo ovaj pojedinca i da mentalitet malo sazri. Kurir i dalje apeluje kroz svoju akciju koju sprovodi protiv vršnjačkog nasilja da roditelji prijave ovakve događaje na broj telefona 011 6357 100 ili na e-mail adresu redakcija@kurir-info.rs. Da, u narednim minutima čućemo ispovest žene koja je trpela vršnjačko nasilje dok je bila učenica osnovne škole. Od tih događaja prošlo je više od 30 godina, međutim, kako ona kaže, posljedice i dalje osjeća. Koliko imate sada godina? 43. Kako ste vi prošli vršnjačko nasilje? Već sam objasnila vašoj koleginici da sam imala taj... Tada se to još nije nikako zvalo, ali današnje vreme se to zove mobbing. U osnovnoj školi, to je u poslednjem razredu osnovne škole, sa 13-14 godina, kada je tadašnja moja najbolja drugarica, koja je imala tog brata od 2 metra koji je mlatio sve oko sebe, zapretila svima preko noći i sa mnom uopšte kontaktiraju, razgovaraju. I to je tako trajalo dosta nedelja, dok su me deca jeli ignorisali, znači kao da sam bila vazduh u suštini. Bilo koje pitanje da sam postavila ili šta god, su me totalno izignorisali, jer im je bilo zaprećeno i to je kulminiralo u tom momentu kada je jedina osoba koja je razgovarala sa mnom, jedan dečko koji je bio zaljubljen u mene, saznao da se sprema posle škole hajka na mene, to jest da će da me tuku. I rekao mi je da se zaključam u ženski toalet, dok on zamoli domara da otključa stražnje. Nevjerojatno kako me, i kada pričam o tome, sada sam primetila i sa vašom koleginicom, kako opet gubim dah i posle 30 godina i toliko rada na sebi, toliko terapija i terapeutskih razgovora i svega, ali ipak me to još uvek uznemirava. Samo ovako, hajde da zaista, evo, mislim da vaša priča može da bude jedno svedočenje i o ovome što se sad dešava, odnosno može da pomogne negde, da kažemo, i jedna vrsta vaše ispovesti. Udahnite duboko, molim vas, i nastavite priču. Znam da vam je teško. I, znači, to je, posle škole sam ja videla da su se oni skupili i bilo ih je baš puno, znači više od 3 razreda sam izračuvao dece, znači skoro oko 100 dece je bilo tamo koje se skupila i naravno moja jedina šansa je bilo da slušam tog dečka i zaključala sam se i onda je on došao po mene i onda smo izašli na taj zadnji ulaz i otečali kući i onda sam ja smogla snage nekako da razgovaram sa mojim razrednim starešinom i sam se bukvalno plašila za svoj život.
nisam baš bila toliko mutava sa 14 godina da ne shvatim da to može da ima izuzetno velike konsekvence. I onda sam, hvala Bogu, imala izuzetno inteligentnog razrednog starešinu koji je onda te dve glavne osobe pozvao kod sebe i imali smo razgovor i tada se to, hvala Bogu, razrešilo. Da li ste nakon toga, evo vidimo i po vašoj reakciji da ste imali, da i dan danas kada pomenete taj događaj, da vas se osjećate teško i vrlo emotivno. Da li ste preduzeli neke mere u smislu psihoterapije? Šta se dalje odvijalo u vašoj psihologiji, u vašim emocijama? Pa ja mislim da je, kao što vi primećujem, jeli, u poslednje vreme, što se dešava sa tako raznoraznim, kažem, ne samo javnim ličnostima, ali najviše se na njima vidi, kao ova devojka što se nedavno ubila, ova 21. godine, zbog pritiska javnosti i mobinga. To je jedna stvar gde mogu da kažem da je još idealno ako čovek izađe iz toga svega sa nekim traumama i anksioznostima, nego da mu se desi da sebi oduzme život. U suštini mislim da je jako, jako velika sreća ili možda i do sklopa ličnosti ili ne znam do čega. I da čovjek ima tu svest i tu snagu da jeli, prođe kroz taj neki period koliko toliko normalno. Meni se dešavalo, mislim, kao i verujem svima ostalima, da imam razne, znači, od tog događaja, naravno posledice, kao što sam rekla, anksioznost, problemi sa odnosima, sa drugim ljudima, sa samim sobom, jednostavno da čovjek nema osjećaj da ima mesta za njega, da je uvek u nekom strahu, da ne može nikome da veruje, da je prepušten sam sebi i da nikad ne zna kome može da se poveri, na koga može da se osloni. Da je uvek u suštini sam i da treba jako puno rada. Znači ja sam izuzetno puno, 20 godina već radim na sebi. Nije to baš sad, da kaže čovjek, radim na sebi, izuzetno sam puno i kurseva završila i upravo iz tih razloga da bih se oslobodila tih nekih stvari, pošto sam ja radila javni posao i da bih mogla uopšte da prebrodim, da stojim pred 200 ili 500 ljudi, jer na početku mi je to predstavljalo izuzetno veliki problem. Se vratimo mi na onaj događaj iz detinjstva. Dakle, oni su organizovali jednu hajku na vas. Hteli su šta? Hteli su da vas biju. Da, to je bio plan i program, da. Da li ste se vi po bilo čemu isticali iz mase, u smislu uspeha u školi, načinu odevanja, poreklom ili bilo kojim drugim vidom isticanja? Isto kao i svi ostali koji imaju ovaj problem. Znači sve što nije, ne spada pod mediokritet i sve što ne spada pod masu, nažalost smo tako programirani u današnje vreme da to je jedna vrsta netrpeljivosti i neprihvatanje umjesto da se prihvati, da se možda nauči nešto i da se možda primeni nešto što ta osoba zna, radi ili može. Mi nažalost to pokušamo da uništimo. Rekli ste da je razredni starešina stao u vašu odbranu. Hoćete li detaljnije da opišete kako se sve to odigralo i da li su te osobe posle tog događaja bile sankcionisane? Pa to je bilo pre 30 godina. Ja sam tada bila izuzetno zahvalna i još uvijek jesam da je to bila jedna odrasla osoba koju sam ja mogla da se poverim, koji je imala inteligenciju i autoritet i mogućnost. Ja ne znam šta je on sa njima razgovarao, ja sam bila ispred učionice dok je on sa njima razgovarao, ja sam samo čula da je on jako vikao, a inače je bio jedan izuzetno miran čovjek i staložen. Znam samo da se posle toga sve promenilo i mi smo, hvala Bogu, relativno brzo završili školu. To je bilo pri kraju osnovne škole, tako da ja te osobe više nikad nisam videla, hvala Bogu. Jer smo otišli naravno u različite škole srednje i nismo imali, znači, ni po obrazovanju, ni po socijalnom staležu, ni po nikoj drugoj osnovi više kontakta.
U tom kratkom periodu do kraja škole, od događaja do završetka školske godine, da li ste imali priliku da se suočavate sa tim ljudima, barem u susretu, i kako ste se u tom trenutku osjećali? To je bilo izuzetno minimalno. Znači, ja sam se trudila da što manje vremena provodim uopšte u učionici ili uopšte u blizini ljudi. I uopšte sam se trudila da ne budem, znači samo da budem prisutna na časovima gde moram da budem prisutna, i inače sam se sklanjala uvijek. Kako reagujete sada kad vidite nasilje u filmu, nasilje u televizijskom programu i slično? Pa televiziju, iskreno da vam kažem, ne gledam već 25 godina i izbegavam svaku vrstu nasilja, zato što mi jednostavno, ne samo da me triggeruje, nego i meni proizvodi, naravno. To se više, kad čovjek odraste, to više nije to da se osjeća kao žrtva, više se osjeća kao agresor, što je najgore. Znači, ti više one najniže delove naše svesti, tako da izbjegavam koliko god mogu. Hoćete da kažete da ste probudili neki osvetnički duh u sebi? Ne bih rekao da osvetnički duh, jednostavno, to je vjerojatno neki još neobrađeni bes, koji još tu negde, koji verovatno će i do kraja života negde biti prisutan. Dobro, evo, imali ste to iskustvo, prošlo je toliko godina, sada ste svedok sve većeg broja vršnjačkog nasilja. Što ste poručili tim mladim osobama, žrtvama vršnjačkog nasilja? Pa pre svega da nisu žrtve. Pre svega da svako ima barem jednu osobu ili jednu mogućnost ili jedan izlaz, i da nikako, nikada, ni u kojoj situaciji ne pomisle da to nasilje i ta agresija ima veze sa njima. Ja mislim da je najveći problem što mladi ljudi, pogotovo mladi deca, još ne izgrađene osobe, misle da su oni zaista zaslužili iz nekog razloga da budu napadnuti na taj način. I ja želim svakome ko se nađe u situaciji da poručim da budu svesni zašto se to dešava. Da budu svesni sebe i svojih kvaliteta i da razumeju da jednostavno ti ljudi nemaju kapacitet kognitivni, emotivni, kako god, da uopšte pojme šta rade. I da jednostavno reaguju na nešto što bi volili, a ne mogu sami. I da niko od nas nije kriv što je rođen za nekim drugačijim kvalitetima. I ne kažem da trebamo da budemo zbog toga prepotentni ili ne znam, da smatramo da smo nešto bolje, ali moramo biti svesni da će naše kvaliteti uvek da triggeruju druge ljude, pogotovo ako ti ljudi imaju teme vezane za svoju inteligenciju, izgled, uspeh, šta god. Hvala vam najlepše. Hvala vam što ste se... Ja sam samo da kažem hvala što ste se angažovali za ovu temu, i mislim da je jako bitno da se što više otvori svest javnosti za ovu temu, jer je, verujem, izuzetno prisutna, mnogo prisutnija nego što se uopšte čuje i vidi. Hvala još jednom, svako dobro želim. Hvala takođe, prijatno. Pričamo o svemu ovome u narednim minutima i sa našim gošćama u studiju. Sa nama su Marija Milanović, predsednik i osnivač udruženja DAR, koja se bavi borbom protiv nasilja. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. Dobro jutro, bolje vas našla. I Dragana Ivanović, psiholog. Dobro jutro, hvala vama što ste došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Dragana, ja bih prvo volila da prokomentarišemo ovu priču, jer kada pričamo o vršnjačkom nasilju, negde to shvatamo kao trenutni problem, kao možda problem nekog pojedinca koji će naći neki način da se izbori sa tim, naravno na porodičnom nivou, ali mi smo ovde sada čuli jednu priču jedne žene, koja evo posle 30 godina i dalje sa drhtajem u glasu priča o svemu tome kroz što je proživela, i ona je i sama rekla i nakon toliko rada sama sa sobom, sa stručnim licem, ipak i dalje nosite neke ožiljke iz prošlosti. Pa bih iz ugla psihologa volela da nam kažete zapravo nešto malo više o tim posledicama. Dakle, kada se neko kao
vrlo mlad suoči sa takvim vidom nasilja, kakve to posljedice ostavlja po dalji život? Pa naravno da će ostaviti posljedice na psihičko zdravlje, da kažem, i na funkcionisanje u svetu ovako, kada neko u tom periodu odrastanja doživi nasilje kao što je doživela ona. Znači, to su u pitanju traume. Ako je to u kontinuitetu, znači da je neko bio izložen znači različitim traumama više puta i što može da dovede do remećenja funkcionisanja kasnije. Znači, ono što može da se javi anksioznost, depresija, nesanica, zatim poremećaj u ponašanju, onda isto tako i emotivno reagovanje, kao što vidimo. I ona, poslije toliko godina kada osjeća, kada priča o tome, znači da još uvek to nije razređeno, jer to izaziva neki nivo uznemirenja, znači dok priča. Ali verovatno to izaziva uznemirenje i u njenom, da kažem, funkcionisanju, da li je to u okviru porodice ili na poslu, ali i u situacijama u kojima se ona nađe sličnim, koje je podsjećaju, koje ona povezuje sa tim situacijama kroz koje je ona prošla. Ali isto tako, obratila sam baš pažnju dok je govorila, da ona rekla na momentu, kod mene se javlja i bes. Obično se dešava, što se tiče vršnjačnog nasilja, da deca koja su bila izložena nasilju kasnije budu nasilnici kada odrastu, kada pričamo, na primjer, porodično nasilje, kada imamo nasilje u porodici. Obično su ta deca bila izložena kao deca, te osobe su kao deca u stvari bila izložena nekoj vrsti nasilja. Da, dobro, dakle, to je onda taj... Čekajte, neko vrsti nasilja, znači i vršnjačko nasilje može da... Želi bude i u porodici, a da oni kasnije, kad odrastu, budu nasilnici. Vidite, ona nije nasilnik, ali samo ne bih da se pogrešno shvati. Ne, jasno, ali osjećam. Ali ona je rekla da ja osjećam bes koji izlazi kao ljutnja na ono što se je događalo, ali... To se dešava, na primjer, da neko ko je nasilnik, da je u periodu odrastanja bio izložen nekoj vrsti nasilja. Znači, ograđujem se da nije u njenom slučaju da ona to sada radi, ali da može da se... To se vrlo često dešava. Da, i evo, čuli smo u njenoj priči da njene tadašnje drugarice su okrenule celu školu protiv nje i da to zapravo nije toliko redak slučaj. Dakle, postoje pojedinci koji su izloženi upravo ili ovakvom vidu nasilja ili smevanju ili različitim zaista vidovima nasilja. I sad, koliko je često danas da se deca i mladi nađu u toj nekoj vrsti izolacije i šta je uopšte onda cilj takvog vida izopštavanja iz društva? Pa, svako izopštavanje iz društva zapravo jeste nasilje. Jeste sve češće. Danas, kako već, da kažemo, deca kroču prvi razred ili u predškolsku ustanovu, prave grupice. Znači, ne druže se onako kolektivno i to je negdje ljudima postalo normalno. 3-4 drugara, 3-4 drugarice. Naravno, svi imamo najboljeg drugara i najbolju drugaricu. To su pojedinci s kojima možemo da se poverimo, da se družimo, ali trebamo kolektivno da se družimo, da budemo svi zajedno drugari. Međutim, ne, to su sada grupice, da kažemo već u kom staležu su roditelji, na kojim položajima, kako, to su već napravljene, te formirane. Moramo samo da jedan delić moram da podvučem, sigurno ćete svi sa mnom složiti, da svako nekontrolisano ili da kažemo ne spada sve u nasilje. Jer imate dece koje nasilje je ono što kada radite da bi povredili drugog ili naneli štetu drugome. A da kažemo nekontrolisano fizičko ponašanje koje ne nanosi štetu i ne povređuje druge ne spada u vršnjačko nasilje. To je već deca koja žive u nekoj toksičnoj sredini pa negde tu traže svoj, da kažem, spas. Deca su vam kao, ja možda ću se grubo sad izraziti, kao kopiraparati. Znači, oni kopiraju modeme od okruženja u kom odrastaju. Da li su to porodice, najbliži prijatelji, s kim najviše provode vreme. Kako onda dobijaju te ideje, kako da po znacima navoda muče svoje žrtve? Svoje, pa mislim, znate kako internet je prepun svakakih gluposti, to je sajber nasilje ili internet nasilje, gde oni dobiju dodatne inspiracije, a opet da je nasilje nešto normalno, ih pospešuje njihov modem
koga oni kopiraju. Da li je to, sad ne mora da kažem, da bude roditelj, ali u većini slučajeva to jesu zapravo roditelji, staratelji ili neko ko stalno brine o njima. Šta je još dodatni problem kada nastavnik, učitelj, nebitno ko, zatraži da od roditelja da nađemo neko rešenje, da se pošalje kod psihologa, pedagoga, da krenemo da radimo sa tim detetom. Roditelj koji je takođe nasilan će vam dati odgovor klasičan, ma to je dečije, ba dečija svađa, pa nije to nasilje. Šta, malo se počarkali? Pa nisu se malo počarkali. Taj neko je nekome naneo jednu veliku, veliku štetu koja, kao što ste mogli da čujete, nosi dan danas i nosi ceo život posledice. Dobro, ali kao što smo čuli iz ove priče, tada je u njenu praktičnu zaštitu, odnosno ceo slučaj, rešavao razredni starešina. To danas nije slučaj. Pa, ili retkost? Sad, jeste retkost, ali ima i danas. Ali taj problem što danas učitelji, kao pre 30 godina, i nastavnici nemaju taj autoritet. Iz kog razloga? Danas više nastavnik ne može da kazni dete. Danas nastavnik ne sme da povisi to na dete. Danas nastavnik mnoge stvari ne može. U moje vreme, u njeno vreme, pretpostavljam i u vaše, je bila jako velika sramota i nas je bio jako veliki strah da nastavnik ili učitelj pozove naše roditelje da kaže da nismo nešto uradili kako treba. A danas, pa još ćete da ispadne krivi učitelj i nastavnik, kako si smeo da me pozoveš da kaže da moje dete nije dobro uradilo? Tako je, ali smo, ako se sećate, evo ja sam siguran da ćemo se svi složiti, imali veliki respekt prema i učiteljima, učiteljicama, nastavnicima, posebno razrednom starešini. Upravo tako, ali to danas deca nemaju. I opet je, ko je sad, pitate se verovatno, ko je za to? Da se vratimo korenu problema. Pa nije ko je kriv, ko je odgovoran? Pa odgovorno je društvo pre svega. Odgovoran je jednim delom i sistem koji je promenio zakon, gde se, da kažem, smanjuju prava jednog nastavnika i učitelja, gde mu narušava autoritet nad detetom, a odgovorno je društvo ili roditelji, staratelji koji dozvoljavaju svom detetu da ono pokazuje svoja prava. Slažem se da deca trebaju da imaju svoja prava, ali u nekom drugom kontekstu i nekim drugim smislama. A da im autoritet bude njihov učitelj, njihov razredni starešina, njihov nastavnik, a ljudi koji borave sa njima, da ne bi dolazili do ovakvih, da kažem, eskalacija i ovakvih stvari. Ali moraju roditelji dosta da se edukuju. Šta njihovo dete radi? Da to nije dobar način. I nije to samo fizičko nasilje. Ima ono još mnogo, mnogo gore, a to je psihičko nasilje. Koje, da kažemo, u jednom razredu, ali ajde, bit ću sad grubo, okvirno 50% dece trpi. I šta biva sa tom decom? Pa ta deca su nam, evo, upravo isto budući nasilnici. Znači, mi nasilnike kako dobijamo? Dobijamo ili da su boravili u toksičnoj sredini, da kažemo, gde je porodično nasilje zastupljeno, pa 90% muškaraca postaje nasilnik, a žensko dete se udaje za nasilnika ili je jedan vid nasilja pretrpelo već u ranom detinjstvu ili preškolskim ustanovama i evo mi tako dobijamo porast nasilja. I onda dobijamo ovaj slučaj iz Leskovca, jel, koji se dogodio u učionici kada je zaista su se desile, nemam uopšte pridev da opišem kakve stvari. Najpre je maloletni učenik udarao pesnicom maloletnog učenika, terao ga da glavom udara u školsku klupu, a drugom učeniku je zategao kanap oko vrata dok ga je drugi punoletni učenik udarao u predelu glave. I onda saznajemo da je ovaj slučaj tek posle mesec dana prijavljen policiji. Pa, to se dešavalo u školi. Znači, to je pitanje sada već za školu, šta se tu dešavalo. Ali ovo nije prvi slučaj. Ovo je možda najbrutalniji slučaj u poslednjih nekoliko nedelja. Ali mi gotovo svakodnevno se bavimo slučajevima, pričamo onime koji su se dogodili ili u učionici, ili u školskom hodniku, ili u dvorištu, ili ispred škole, a takođe, evo koliko sada smo malo istražili, škola je odgovorna za ono što se dešava čak i van kruga škole. Da, da, to sam čula. Za ovaj slučaj što je bio u Vranju za ovog dečaka, da je tu isto trebala škola da odreaguje i da se majka u stvari žalila već duži period, čak i godinu dana, na ponašanje drugih učenika prema njenom detetu. Ali evo imate i ovaj primjer. Jednostavno, kada se tako nešto dešava u institucijama, znači škola je jedna vrsta institucije, znači tu je trebala da odreaguje škola. Tu su bila prisutna sigurno i druga deca. A gde škripio? Nemoguće da se tu nije znalo
šta se dogodilo. Pa znači da je neko ko je čuo, znači ne treba dete da dođe i da prijavi. Ja sam doživio to i to, na primjer, ta osoba koja je konkretno doživjela. Nego ako su to rekli i drugi đaci, neko drugi ko je video od osoblja, treba je da ode i da prijavi, da odreaguje, jer sigurno je da se za to znalo. Dobro, ali kako je moguće da neko od odraslih, dakle pričamo o možda direktoru škole, o profesorima, nastavnicima, svima, evo kao što ste rekli, to se sigurno negde čulo u školi. Kako je moguće, pa ne, ali u redu je psihologu koji bi trebao sa stručne strane da pristupi tome, ali kako je moguće da nemamo taj osnovni neki vid empatije, dakle da smo mi čuli za neko zaista monstruozno nasilje u učionici koje se dogodilo i da niko nije osetio potrebu da makar zaštiti to dete, da makar porazgovara sa njim, da pozove roditelje jedne i druge strane. Dakle, šta se dešava sa nama odraslima koji nemamo taj trenutak odgovornosti i empatije bilo kakve? To sada zavisi od tih osoba koliko one stvarno žele da se uključe u to, koliko žele da pomognu. Postoje određene procedure gde oni moraju da stanu iza toga i da prijave to kao nasilje. Znači, tada se uključuju i druge institucije, Centar za socijalni rad, policija i sve. E sada, pitanje koliko te osobe koje su tu zaposlene žele time da se bave. Nažalost, ja moram to da kažem. Jeste posao. Ja jesam radila u jednoj instituciji socijalne zaštite gde jesam prijavila seksualno zlostavljanje. Znači, jedina od zaposlenih, jedne korisnice, ali drugi jednostavno nisu hteli time da se bavi. Zato što vam to povlači odlazak u policiju, obaveštavanje centra, odlazak u sud. Aha. I oni odlično to znaju koje su procedure i šta tu ide sve i šta sledi. Tako da jednostavno te osobe koje su zaposlene moraju da budu svesne svoje odgovornosti i da im se ukaže na to. Znači, ne treba samo da bude da to dođe ovakvi brutalni slučajevi u medije, nego jednostavno da se osoblje njima skrene pažnja, edukuje šta god treba da se uradi od određenih institucija, od ministarstva, da oni moraju da reaguju na vreme da do ovoga ne bi došlo. Dobro, i evo samo za kraj, pošto ste vi predsednik i osnivač društva koje se upravo bavi borbom protiv nasilja. Da li postoji zaista odgovornost, odnosno da li nekada budu kažnjeni, sankcionisani oni koji su slepi na ovakve stvari? Koji napravaju, da kažemo, propust. Pa, retko budu kažnjeni ili budu retki. Ja se slažem upravo sa gospođom da jeste, zatvaraju oči, to je činjenično stanje, jer ne bi bilo nasilja u tom porastu. Oni ne da trebaju, oni moraju po zakonu da reaguju. To je njihova obaveza, njihova dužnost. Na kraju krajeva vi ste odabrali sami svoju profesiju. Znači, vi ste znali onog trenutka kada ste krenuli da se školujete za učitelja, nastavnika, da šta ćete raditi, čime ćete se baviti, da ne možete da zatvarate, da nećete imati idealne generacije, da vam neće svi đaci biti odlični đaci i svi doći iz minih, lepih, finih porodica, nego da ćete se susretati sa različitim profila deca. Dobro, to jeste obrazovno-vaspitna ustanova, dakle, upravo postoji tako, taj odnos. Onda vam morate da imate tu odgovornost, da vaspitavate tu decu, ne samo da ih učite, nego da ih vaspitavate. Slažem se da će većina reći, i ja kažem, osnovno vaspitanje potiče iz kuće, to jeste tako, ali ako vidite, ne smete da zatvorite oči na to. Ako taj roditelj nije svoje dete vaspitao dobro, to ne znači da vi morate da dopustite da drugo dete ispošta. A škola samo obrazovna institucija ili obrazovno-vaspitna institucija? Pa škola sad spada samo u obrazovne, ali je obrazovno-vaspitna institucija. Trebamo prvi korak vaspitanja. I moram da napominjem da po zakonu svaka škola ima tim protiv borbe za nasilje. I kada se ovako nešto dogodi, da li je to, da kažemo, od tetkice, čuvara, pa do profesora, direktora, psihologa, kogod je čuo, kada obavesti, dužni su da sazovu taj tim čini psiholog, pedagog, razredni starešina ili učitelj, neutralni nastavnik, direktor, obaveštava se policija, obaveštava se centar za socijalni rad i, da kažem, za ovako jednim okruglim stolom pozivaju se roditelji i jedne i oštećene strane i nasilne strane i deca i jedna i druga. I seda se da se razgovara, da vidimo šta je izazvalo problem, zašto je takva reakcija, koje su posledice po ovom detetu, znači, i šta treba raditi sa nasilnikom da se stvari ne ponove.
To je zapravo vrlo važno pitanje, ali onda se vraćamo na onu priču da nema mnogo alata kako zapravo sankcionisati ponašanje nasilnika. I onda se dešava da deca koja su žrtva se ispisuju iz škole, a da nasilnici ostaju i maltretiraju neku drugu decu. Tako je. To je dakle jedan i naravno problem. Zašto u školama, na primjer, kada imamo ovaj porast vršnjačkog nasilja, ne postoje zaposleni specijalni pedagozi koji se bave upravo poremećajem u ponašanju, ali dobro, to je već tema za... Pa to je tema kojom ćemo se svakako baviti i narednih dana, okay. Budući da eto je Kurir, hvala vama svakako na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor, ali evo podsjetit ćemo još jednom, dakle da je Kurir pokrenuo ovu akciju, da zajedno zaustavimo nasilje u školama i da se možete javiti našoj redakciji i sa vašim... Tako je, 011-6357-100 ili e-mail redakcija@kurir-info.rs. Tako.